Čidžija. I nećete verovati, tačno pored mene prolazi u crnom Mercedesu Kristijan iz 4-7. I pita me da se trkamo. Ja ono šta da mu kažem, mislim. Gde si, mala? Jovaj, gde sam ono stala? A dobro, s tobom priče. Što večeras lepo mirišemo, a? To ne mirišem ja, to miriše moj CK. Da. Slušaj, daco, nešto sam da te pitam, Ako bismo mogli mi malo da on, ha? Slušaj, braseljačino, šta ti uopšte hoćeš od mene, a? Hoću rezultati, hoću da skineš gaće, a? Alo, bre, si normalan ti? Pa ko skiću ti polim, daco, bre, dođi vamo. Pa daj, bre, pa nisam namerno, bre, šleke. E, caco. Hoću rezultate. Skidaj gaće.